Stala vreza, daj bolj. Ponesi mi taj ključ. Ko je? Je lovo? Lovo, ja. Čekaj, da, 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 da. Pa njega smo. I njega namo sam snimit. Adini. Hajde, ži malo, hajde. Ja, svoju pali. Nešto se i njoj pokvarila, vidiš. Jebem joj majku, neće da mi jadi. Jedaj, jedaj, jezi malo tuda diva. Tako. On. On čuje. Snima tađo. Čuje. Čuje, ja. Dol nijem.